Na olimpijskim igrama u Tokiju srpski karate dostigao je vrhunac nakon što je Jovana Preković osvojila zlatnu medalju i postala olimpijska šampionka. Dva meseca kasnije u Beogradu na 35. evropskom šampionatu karatisti Leskovačkog UNSU-a osvojili su 16 medalja. Među njima i 16-godišnja Mila Nikolić koja je postala evropska šampionka u disciplini Kihon Kumite dok je osvojila srebrnu medalju u disciplini Katama. Upravo je to bio povod da ona sa njenim sensejem Jelenom Stanojević bude gost emisije 15 minuta Južnih vesti. Mila, Jelena, os. Za početak razgovora, kaži nam Mila, sa koliko godina si ti krenula da treniraš? Za 4. Sada imaš 6 godina i do kog pojasa si stigla? Do narandžastog. A kada si bila u Beogradu, kako je to bilo? Jesi sećaš toga? Kada si osvojila jednu zlatnu i jednu srebrnu medalju? Da. I kako je bilo tamo? Odlično. Odlično. Jelena, kako je to izgledalo iz trenerskog ugla? Kako ste vi videli celo to takmičenje i nadmetanje? Pa znate kako, meni je kao treneru i takmičaru ko zna koji po redu šampionat, ali definitivno ona prva zlatna medalja koja se osvoji za tim je nešto što podigne najveću energiju kod svih nas i kod zapravo i svih ostalih takmičara reprezentacije. Imali smo tu sreću da je prvog dana nastupala naša mala Mila, odnosno Mrvica, i u svojim disciplinama, kao što ste malo čas rekli, Kate pojedinačno i Kihon Kumite pojedinačno osvojila prvo srebrnu medalju, gde se ona, kako da kažem, malo i rastužila, što je jel na evropskom šampionatu svom prvom osvojila srebrnu medalju, i tako tužna je ušla u disciplinu Kihon Kumite i mogu, slobodno da kažem, bila perfektna i sasvim zasluženo osvojila zlato. Ja verujem da je koliko je usrećila mene, toliko usrećila i ceo naš tim i svoje roditelje, jer mislim, osvojiti zlatnu medalju za Republiku Srbiju uopšte nije malo u njenim godinicama. Mila, Jelena je juče proglašena za najboljeg trenera grada Leskovca, a među sportskim nadama si se našla i ti. Možeš li da nam kažeš kakav je Jelena trener zapravo? Odličan. Odličan, dobro. Veliko priznanje je stiglo juče i za vas i za vaš klub. Postali ste najbolji trener grada Leskovca za 2021. godinu. Iza vas stoji uspešan rad, veliki reprezentativni rezultati. Kakav je osjećaj? Pa ja sam prvi put proglašena za najboljeg trenera. Do sada sam bila među dobitnicima nagrada najbolje sportiskinje, ali verujte mi, ovo je, ne mogu reći mnogo veće priznanje, ali svakako ima mnogo veću težinu. Zato što sam ovako mlada u konkurenciji, ja verujem, mnogo starijih trenera, proglašena za najbolju. Mislim, kao što sam juče u jednom trenutku napomenula, kao i ta deca koja su osvojila nagrade, ja ću sada kao najbolji trener ove godine, narednih godina, nositi jedno breme da moram da se održim, jeli da budem bolja narednih godina. Mila, možeš li nam kažeš zašto baš karate? Šta je ono što ima karate što nemaju drugi sportovi? Sviđa mi se taj sport, puno snage. Je li ima drugara puno ovde u ovoj sali kad trenirate? Da. Jelena, za razliku od nekih timskih sportova, Srbija je poznata u poslednjim godinama i po uspesima u pojedinačnim sportovima, da ne pominjem uspeh Novaka Đokovića, pa onda taekwondistkinja, pa evo sada i karate Jovane Preković. Kako vi na sve to gledate? Mnogo je teže u individualnim sportovima sa nekim ranijim sagovornicima sa kojima sam razgovarao, nego što je to u kolektivnim sportovima. Koliko je individualni sport i sam nastup takmičara kada su sami sa sobom na borilištu teži od onih u kolektivnim sportovima? Pa iz mog nekog ugla, samo po sebi je teže za vežbanje, zato što kada ste u nekom tim, kada se bavite timskim
sportom, onda vas nekako vuče tim, jedni drugi dopunjujete i ostalo. Prosto kada se stane na borilište, kada karatista stane na borilište, on je prepušten sam sebi. I u tom trenutku ono njegovo znanje, možda malo sreće, sve ono što vežba i koliko vredno vežba, to je zapravo ono što pokazuje na borilištu. Definitivno imati, karatisti imaju onaj moment da moraju imati taj sam pokretač u sebi da bi mogli da dalje jel guraju, vežbaju, moraju sami da budu uporni, nemaju sem jel trenera koji stoji iza njih na borilištu i ostalo, moraju sami da ulažu sebe bez da ih tim vuče u to. Mila, tvoj sensei je malo pre pomenuo jedan nadimak. Možeš li da nam kažeš kako te većina Srbije zna? Koji je to nadimak? Kako te zovu drugari u sali? Mavica. Mrvica. A zove je Mrvica zato što je ona najsitnija, najeksplozivnija u sali. Ona je od prvog dana kada je ušla ovde definitivno na sve nas ostavila jedan jak utisak, jer niko nije mogao da veruje da iz tako jedne majušne Mile može takva jedna eksplozivnost da se izvede na, uopšte u tehničkom smislu, jel ne samo u sali, nego uopšte svuda. Mila je još uvek mala, tako da na treninge je često dovode roditelji. Kaži nam, Mila, jel ti dosađuješ svojim roditeljima kad pre nego da počne trening? Jel si uzbuđena pre nego da odeš na trening? Da. Roditelji često su na neki način i najveća podrška deci koji se bave sportom, ali imam utisak da često isputavaju svoju decu. Vanja Grbić je često pričao o tome kako roditelji u stvari treba da se ponašaju i na koji način treba da usmere svoju decu i da ne očekuju od njih previše. To se najviše možda odražava u fudbalu i košarci i u nekim profitabilnim sportovima. Kakav je slučaj u karateu? Pa znate kako, mnogi treneri su o tome pričali, međutim ja imam malo drugačiji pristup svemu tome. Roditelji koji mnogo očekuju od svoje dece i toliko žele da prisustvuju treninzima, svakom treningu, i nekada budu i, da kažem, ponašaju se kao da su oni toliko godina u karateu, oni oblače kimono i vežbaju zajedno sa nama. Ja mogu da se pohvalim da mi u klubu imamo par roditelja koji zaista vredno vežbaju, nisu u takmičarskom sistemu, ali polažu za pojaseve. Mislim da su oni, što se tiče treninga, uzbuđeniji od dece kad uđu u salu nego li sami njihovi mališani. Pomenuli ste te da kažem, neke tajne trenera. Pomenuli smo 12 godina postojanja UNSU-a. Kako ste uopšte došli na ideju i koliko je bilo teško svih ovih godina raditi sa decom? Ima nekih trenera koji su zagovornici toga da je lakše i lepše raditi sa decom nego sa odraslima. Pa ne znam da li bih se složila sa tim. Ja podjednako volim da radim i sa mališanima koliko volim da radim i sa odraslima. Možda se recimo na tom prvom delu treninga, da kažem, sa decom relaksiram, odmorim i budem spremnija za drugi deo treninga kada mi dolaze odrasli, budem nekako fokusiranije, već budem u samom treningu. Kako sam došla na ideju da otvorim klub? Klub sam otvorila jako mlada, sa 21 godinom. To je bio preveliki zalogaj za mene, ali sam bila odlučna tada i u tim godinama da prosto znanje koje sam stekla za sve to vreme prenesem deci dalje i da se možda ja sama, ne samo kao takmičar, nadgrađujem, već da se sa tim godinama krenem, već da se nadograđujem i kao trener. Kaži nam, Mila, jel ti ideš u neki vrtić? Da. A jel tamo sa drugarima vežbaš karate? Da. A da li to vaspitačice dozvoljavaju? Da. Dobro. Da li se posle ovih uspeha Jovane Preković, da kažem, zainteresovanost dece za karate povećala, ne samo u Leskovcu, nego ako imate informaciju uopšte i što se tiče prostora cele Srbije? Da, i to veoma. Jer zaista njen uspeh je daleko odjeknuo. Tako da ja, mislim, primećujem,
prosto ne mogu reći za Leskovac, za naš grad, ovo je ipak mali grad, tako da svi već odavno znaju za uspehe i naših karatista i ostalo, tako da su oni zato ovde u sali. Ali što se tiče Srbije i ostalih gradova u Srbiji, naročito Beograda, dosta dece sada vežba karate. Kakva je perspektiva ovaj karatea? Znamo da 2024. godine u Parizu on ponovo neće biti olimpijski sport. Da li postoji neka nada da će se karate opet vratiti među olimpijske sportove, s obzirom da znamo da je on samo ove godine na olimpijskim igrama bio kao zvaničan olimpijski sport? Znate kako, ja i dalje verujem u to. Posle 27 godina bavljenja karateom, ja i dalje verujem u to i sigurna sam da će se karate u nekom trenutku vratiti na olimpijsku scenu. Šta je uslov tome? Uslov tome je da se karate ujedini i na dobrom je putu. Tako da vidjet ćemo. Zdravlje Bože, već na nekoj od narednih olimpijada ja očekujem da će se neko baš od mojih mališana pojaviti na olimpijskim igrama. To je bilo moje sledeće pitanje. Da li možemo eventualno i Milu da očekujemo na nekim narednim olimpijskim igrama? Ukoliko ovako nastavi da vredno trenira i da vežba i bude ovako dobra i ovako brzo napreduje, ja se nadam da će ona ne samo da se pojavi na olimpijskim igrama, već i da bude jedan od osvajača medalja. Poštovani gledaoci, to bi bilo to. Ovo je bila emisija 15 minuta sa Milom Nikolić, budućom olimpijskom šampionkom u karateu i njenim sensejem Jelenom Stanojević. Za sam kraj, Mila će nam pokazati ono što je za ovih 2 godine naučila u karateu.